Iba kad vidi ovo, hop! Bako, tuci me, ali ja ne sam, razumiješ, da će me hapse, razumiješ, da se ja naliču. Inače, ljudi, imao sam sinoć encounter, neka riba me napala, buraz, morao sam da je kikujem iz stana, ali neću pričam sad o tome, zato što ono, imam dokaze da sam nevin, a buraz, riba me iznapadala ku neanse. Napala me riba, gledajte ovo, e, vidite ovde ogrebotine, ovde, tebra, i ovde. Obe ruke mi izgrebala riba, vidi ovde, ha? Napala me, došla ona priča sa mnom o životu. Ja rekao, neću pričam, brate, ono pijena, razvaljena. I kao, aj se svađamo. Ja rekao, što se svađamo? Ja rekao, beži bre, ajde napolje, izlazi. I ona kao, ne, dođe da pričamo. Izgrabi me za ruke, izgrebe mi ruke. Burez, ja uzeo da snimam sve, imam dokazano da nisam kriv, burez. I što će bote, ono će me prijevi za neko silovanje, burez. Ja nisam dotako majke mi. Ona mene zaskočila, burez, nešto vamo tamo i poslije krenuo me napada. Ja samo izbacio napolje, rekao, srećan put, buraz, sve najbolje ti želim. Izlazi napolje, ona meni napala tele... Gledajte ovo, sad ću vam pokažem. Imam dokaz, buraz. Gledajte sad ovo, sad ću vam pokažem samo ovaj deo. Majke mi. Uf, ne, otvori mi svima kako karam neku ribu, stani. Ne si to otvorio. Ne, gledaj ovo. Gledaj te, bra. Ma, slava se. Gledajte ovo, ljudi. Ma, izađi. Nisam okej, izađi. Da popričam. Ma izađi bre. Izvini. Izađi napolje bre, orma. Ali to je... Buraz! Ja sam atakovan! Izvini. Ne, izvini, ona meni kao izvini, buraz. I napadne me! Hoće da popričam o te bre, iznapadala me riba! Iskasapila me jebote! Šok bomba! Što si takav što ne popričaš sa njom? Ali imam dokaz te bre, sve sam snimio, buraz, znači... Holy fuck, ono, znate koji stres, brate, ono, namešto ime ribe, tebra, ono, paklenac, ajmo dalje.